Hvala lepo. U jednoj stvari ste bili pošteni i dosledni, rekli ste da niste ni slušali ni čitali ekspoze, a dali ste sebi za pravo, i poslanički mandat vam to daje, da razgovarate onome što niste ni čitali, ni slušali, ni pratili, jer vas to ne interesuje. Vi a priori znate šta je plan vlade, jer na taj način svakako pokušavate da obesmislite sve ono što država Srbija treba da radi u narednom periodu, a suštinski ste obesmislili vaš politički nastup, jer pričate o nečemu o čemu ništa ne znate i bavite se pretpostavkama, bavite se nagađanjem i pre svega ste se bavili prošlim vremenima. Što je naravno meni šlagvort kada pričamo o tim prošlim vremenima, da se osvrnemo malo na njih i da ih analiziramo. Počeo ste opet udvorički prema ljudima o kojima nikada niste mislili, a govorimo o radnicima, da za Boga eto mora da se radi 1. i 2. maja. Ja ne mislim da narodni poslanici zbog toga su kažnjeni, jer mnogo drugih radnih dana kada drugi ljudi rade, narodni poslanici nisu bili u zasedanju. A ako mislite na administraciju i zaposlene u Narodnoj skupštini, što sam i sinoć čuo, da smo njih kaznili, pa vi ste baš lepo pokazali kako se brinete o njima time što ste gađali toalet papirom i vređali prošli put. Toliko se brinete o zaposlenim u Narodnoj skupštini i prosto ste zabrinuti za njihova radnička prava što moraju da rade 1. i 2. maja. Neće plakati zbog toga, ali su plakali kada ste ih gađali i vređali prošli put na sednici Skupštine Srbije. A tada kada ste vi vodili državu, zaista ljudi nisu ni morali da brinu da li će imati vremena za odmor, pošto je 500.000 ljudi bilo manje zaposlenih. Pošto je minimalna zarada bila 15.170 dinara, pošto je inflacija bila 11,4%, a kurs ste potpuno uništili, kurs dinara u odnosu na evro, sa 83 dinara na 123 dinara. Stopa nezaposlenih mladih je bila 56,3%. Javni dug, opet pravite privid i ne govorite ono što je činjenica i što je istina. Javni dug je iznosio 79% od bruto društvenog proizvoda koji je godišnjem nivou bio 33 milijarde evra. Danas nam je javni dug, odnosno na kraju prošle godine, 47,6% od bruto društvenog proizvoda koje je 70 milijarde. Da prevedem ja na jednostavniji rečnik. Jedno je kada porodica ima platu od 50.000 ili član porodice ima 50.000 dinara platu, pa se zaduži 20.000. A jedno je kada ta porodica ili član porodice ima platu od 100.000 dinara i zaduži se 35.000 dinara. Nominalno deluje da se više zadužio, ali više zarađuje, jača mu je osnovica i mnogo lakše održava i servisira taj dug. To su elementarne stvari, a vi se predstavljate i uvek ste se predstavili da neko ko dolazi iz sveta biznisa, to bi morali znati. Naš rast, odnosno rast našeg bruto društvenog proizvoda nam otvara prostor da uzimamo one kreditne linije ili procese zaduživanja koje nam daju dalju razvojnu šansu Srbije. I tu je druga ključna razlika. Kada ste se zaduživali, kada ste pravili ovaj javni dug od 79%, vi ste ga trošili na javnu potrošnju. A mi koristimo kreditne linije na razvoj infrastrukture, na razvoj privrede, na jačanje privrednog ambijente Srbije i iz toga rastu plate i penzije, a ne iz javnog zaduživanja. I zato danas Srbija ima daleko, daleko zdraviju i bolju ekonomiju. Pomenuli ste Kosovo i Metohiju, neverovatno mi da ste se dotakli te teme, jer ste baš vi pričali najpohvalnije o Aljbinu Kurtiju, kada je po drugi put izabran za predsednika takozvane vlade Kosova. I za njega ste rekli da je principijelan političar sa kojim bi se mogao postići dogovor. Pa videli smo kako smo postigli dogovor s Kurtijem, tako što nas je sve manje, sami ste rekli. Vi Srbiji stavljate na teret, vi predsedniku države i vladi stavljate na teret to što Kurti radi, što proganja, proteruje, vrše pogrom nad Srbima. Hapsi, upucava, a međunarodna zajednica suštinski ćuti o tome. A vi ste sami Aljbina Kurti ocenili kao principijelnog i kooperativnog čovjeka s kojim može da se priča. 10 godina smo odlagali ono što je vaš potpredsednik potpisao, a tiče se tablica
i ličnih dokumenata. 10 godina smo odlagali da se to ne implementira. Isto tako, da vas podsjetim da je u tom mandatu od administrativne linije neko pokušao da pravi granični prelaz. I hvalili se tome, time i prikazivali to kao uspeh u pregovoračkom postupku. A onda ste napravili najkardinalniju grešku koju danas skupo plaćamo i zbog koje smo svi zajedno u velikoj muci. A to je da ste pregovarački postupak oko Kosova i Metohije izmestili iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju. Znajući kakav je politički, geopolitički ambijent u Evropskoj uniji u odnosu na Ujedinjene nacije i koliko je teža pozicija Srbije u procesu pregovora ili razgovora sa Prištinom pod pokriviteljstvom Evropske unije. Ali i to mislim da govori o tome koliko ste principijalni, kako sve vreme sebe predstavljate i da vi govorite uvek istinu. 24 sporne privatizacije, pa znate šta, saglasan sam da nije utvrđena odgovornost, nažalost, to je pitanje za pravosudne organe, ali sam saglasan sa Vericom, pokojnom Vericom Barać, koja je rekla da je to bio kriminal, a ja da dodam, to je kriminal koji je bio u doba kada je nekada vaša zajednička stranka, jedinstvena stranka, vodila državu. Te 24 sporne privatizacije su se desile u vašem vakatu, a ne u doba od kada je Srpska napredna stranka ili Aleksandar Vučić odgovorni za državu. Pa mi nije jasno iz kog osnova vi spominjete da nije utvrđena odgovornost, osim ako kritikujete pravosuđe i tužilaštvo. S te strane bi mogao da razumem. Ali ako govorite i ukazujete da su te privatizacije sporne, onda suštinski politički napadate politiku u stranku koje ste sami pripadali, vodili, jedni druge često isključivali i na čudan način kvalifikovali, a posle se svi ujedinili. Tiršova, rekli ste, gradimo nacionalni stadion, a ne gradimo Tiršovu 2, gradimo i nacionalni stadion, a za 6 dana, evo merite, kad prođe Vaskrs, počinje izgradnja Tiršove 2, kao što smo i rekli. Evo, nek ostane zabeleženo, može svako da pogleda šta i kako će biti i šta je istina, da li ono što ste vi govorili ili ono što sam ja rekao. Spomenuli ste zdravstvo. Zdravstvo koje se isto suštinski nadovezuje na pitanje ekonomije i snage jedne države. I tu su pokazatelji vrlo egzaktni. 2012. lekar opšte prakse u Srbiji imao 53.931 dinar mesečnu platu. Januara 2024. lekar opšte prakse u Srbiji ima 148.608 dinar. Medicinska sestra u Srbiji je te 2012. imala 32.454 dinara platu. Medicinska sestra u našoj državi januara 24. ima 80.193 dinara platu. Rast plata za lekare opšte prakse 120%, a rast plata medicinskih sestara u ovom periodu od 12 godina je 147%. Pa valjda i to treba da simboliše ili signalizira da je Srbija na lošem putu i da propada. Ispomenuli ste i Bugarsku, članicu Evropske unije. Ne znam što ste vređali, što ste o Plovdivu tako negativno govorili. Mislim da to nije mali grad i nisam siguran da nema eksperte, grafologe, istražne organe. Ne znam koje i šta je vama dalo za pravo da vi ocenite da li Bugarska i njeni institucije imaju kredibilitet da utvrđaju relevantne činjenice koje se tiču baš za događaje u Bugarskoj. Ali vi ste imali zanimljivu ekskurziju sa Bugarima, pa ste tako United Mediju prodali nekom Bugarinu za 25 miliona evra, a onda, gle čuda, taj Bugarin je vrlo brzo izvršio dalju tranziciju, pa prodao istu tu firmu za 100 miliona evra Draganu Šolaku. Eto, te bugarske iste koju ste spomenuli, nije vama ona tako strana i neprijatna i gadna, nego kad vam odgovarajte kako vam je mogla da odradi posao. Ali voleo bi da ste se svi zajedno izjasnili po ključnim pitanjima o kojima sam govorio u ekspozeu. Ni reč od vas nisam čuo oko prijema Kosova, takozvano Kosova, u Savet Evrope. I ni reč niste rekli oko rezolucije
u Ujedinjenim nacijama gde se pokušava da se žigoše ceo srpski narod i pre svega Republika Srpska, ali sa ozbiljnim političkim i pravnim konsekvencama i za našu državu i za celokupni srpski narod. To niste spomenuli, jer ne smete to da dotaknete, da se ne bi zamerili onima kojima treba da podnesete račun kako i šta radite i šta govorite, kao što je bilo u Srbiji, nažalost, do 2012. godine. I oko masnih fota. Igrate se vi masnih fota oko izbora, pa negde učestvujete, negde ne učestvujete. Zavisnosti da li je grad, gradska opština ili drugi grad. Pa malo sednete na stolice, malo ustanete od stolice. To su masne fote kojim vi zamajavate građane i ponižavate građane Srbije, jer time potpuno obesmišljavate sve što pričate o izbornim uslovima, izbornim procesima. Jer je nemoguće da izborni procesi u jednom gradu su ovakvi, a u drugom gradu drugačiji. Ili nije moguće. Nije moguće, je li isti birački spisak, je li isti ambijent, je li ista država. To je prazna priča. Vama ista pravila odgovaraju na nivou grada, na nivou gradskih opština ne odgovaraju. Pa vam u jednom gradu bolje odgovaraju, pa vam u drugom gradu manje odgovaraju. To nije zasnovano na relevantnim pravnim i političkim činjenicama, nego na istraživanju javnog mnenja, pa procenjujete tamo gde vam je bolje da izađete, izlazite tamo gde vam nije dobro, gde ćete doživeti loš rezultat. Tamo nećete da izađete. I Bog Otac ne može da sazna ili da shvati gde vi izlazite, ko izlazi, ko s kim izlazi, zašto izlazi ili zašto ne izlazi. Pre svega se ne razume zašto neko ne izlazi. E, to su masne fote koje vi igrate svaki dan da bi zauzeli neko odborničko mesto ili neku poziciju u lokalnoj vlasti ili lokalnoj samoupravi, a možete, građani Srbije, zamisliti šta bi bilo kada bi pravili vladu. Kakva bi to bila igrarija, kakva bi to bila rašomonijada, kakva bi to bila, izvinite na izrazu, zaista sprdnja sa našom državom. Ne daj Bože da takvo vreme ikad više dođe. Ne ponovilo se ono što nam se dešavalo do 2012. godine. Daleko bilo, nek to ostane istoričarima da ocene, a mi da idemo napred u bolju i izvesniju budućnost. I vama i meni, ali i svima, ne samo u skupštinskoj sali, nego u celoj Srbiji, je poznato da niste bili samo gradonačelnik grada Beograda. Vi ste obavljali važne i ozbiljne poslove na nacionalnom nivou. Bili ste ministar za nacionalni investicioni plan ili program, bili ste direktor te kancelarije kod predsednika za kapitalne investicije, vi ste bili i te kako uključeni za ključne infrastrukture, razvojne projekte koje se doduše nisu izveli, koje se nisu desili, ali ste trebali da ih vodite ili bili ste zaduženi za njih, očigledno ne toliko uspešno za državu, verovatno mnogo uspešnije za vas. Kažete, pogrešili ste oko Kurtija, jeste računali da je bio u zatvoru, pa da će to tako resocijalizovan izaći i shvatiti da treba da živi u multikulturalnom društvu. Da vas podsjetim, Albin Kurti je bio u zatvoru zbog secesionizma. Nisu to bili njegovi obični politički stavovi, nego se čovek zalagao da se Kosovo i Metohija otcepi od Srbije. On je bio osuđen zbog terorizma. On je bio osuđen zbog rušenja ustavnog poretka države Srbije. Pa nije čovek osuđen zato što je švercovo dve paklice cigara ili je ne znam šta drugo radio u pogledu saobraćajne odgovornosti ili privrednih čak prestupa, nije ni bitno. Čovjek je rušio državu. Pa šta ste mislili, kako to da kada izađe iz srpskog zatvora, izašao je u doba kada ste svi zajedno i ovi kao navodno desni i vi navodno levi bili odgovorni za državu, pa pustili tih 1800 terorista koji nas i danas muče, dobar deo njih i proteruju Srbe, a ranije nam samo ubijali policajce, vojnike i proterivali Srbe, ali vi ste da bi se dodvorili nekome s polja ih sve amnestirali. Da kažete, Srpska lista je polagala zakletvu u Prištini. Da vas podsjetim, prvi koji je Srbin, bar imenom i prezimenom, a položio je zakletvu, je Goran Bogdanović. Prvi ministar poljoprivrede u takozvanoj kosovskoj vladi, posle i potpredsednik vaše stranke, neko ko je bio direktno deo vaše politike. Prvi koji je položio zakletvu u Prištini, a po imenu i prezimenu je Srbin, je bio Goran Bogdanović. I završavam sa onim što ste obećali
a možda ispunite, do sad niste, ali evo prilike da to učinite, javno ste obećali da ćete se povući iz politike kada prosečna plata u Srbiji bude 800 evra, a stopa nezaposlenosti ispod 10%. Uslovi su ispunjeni, na vama je da ispunite ono što ste obećali. Hvala vam lepo. Hvala predsednice, samo kratko. Hvala gospodin Jovanov vama i poslaničkom klubu na podršci. Sve ste rekli kako i ja razmišljam i vidim, i treba će nam podrška i vas i vašeg poslaničkog kluba u narednom periodu da budete korektivni faktor, ali faktor koji sa nama treba da stvara taj novi optimizam za Srbiju, da nam dajete energiju i da zajednički se borimo za našu otadžbinu. Hvala vam na svemu što ste radili i na način kako zastupate, ili na načinu kako zastupate interese, političke ciljeve, programe, ako smem da kažem ideologiju u kojoj i vi i ja zajedničko verujemo. Hvala još jednom i vama i svim vašim poslanicima.